Zdravo ljudi, dobrodošli u podcast Rasprodato. Ja sam Aleksandar Krstić, vi možete da me zovete Krsta i ja sam vaš domaćin. Ovo je podcast u kome ja pričam sa ljudima iz različitih industrija koji se bave prodajom i otkrivam šta je to što čini dobrog prodavca. Dobro, cool. Ćao Jovana, hvala puno opet što si prihvatila ovaj poziv. Što sam se odvažila da dođem. Pa da, eto. Da, tako nešto. Ne bi odmah da krenemo ozbiljno, pa bi zato htjela prvo da te pitam kako si. Odlično. Odlično, osjećam se lijepo što sam u kući dok napolju se ruši sve i vetar duva. Da, dobro, to je, odmaram. To je tako tačno. Meni je fascinantno da ono, ti si jedna od najresponzivnijih osoba s kojim sam ja ikad pisao mailove. E kao koliko god mailova pišem na nedeljnom nivou, mjesečnom nivou, meni nikad niko nije toliko brzo odgovarao. I kao meni je to stvarno strava kad sam vidio, dok smo dogovarali ovaj podcast. Tako da ja volim da odmah odgovorim ljudima, čak i ako je odgovor ne, ili kao što si kad si mi prvi put pisao, nisam bila u mogućnosti da tad snimamo i rekla sam ti ne mogu to sada da radim, hajde javi mi se tad i tad. Jer jako cijenim svoje vreme i trudim se da cijenim i tuđe vreme naravno i mislim da je to tako prosto lakše svima jer, znaš, ljudi nekad ne odgovore zato što se plaše da kažu ne ili trenutno ne mogu da nešto urade i onda kao da bi bili u njihovoj percepciji bolje ljudi, oni ti ne odgovore, pa kao kupuju vreme, a time samo prave jaz između sebe i te osobe i na kraju šta god da kažu, imam osjećaj kao da se energija razvodnji, onda na kraju možda ni ti više ni ne želiš s nekim da radiš podcast jer ti presedne i samo dopisivanje do tog čina snimanja koje se dešava. Da, mislim to je tačno. A i ovo je odgovor na pitanje zašto mi kompanije ne odgovaraju kad ih ja cimam. Tako da, pa da, otprilike to je skroz tačno. Ja bih teo da te pitam jedno pitanje koje pitam verovatno skoro mislim svakog gosta pre tebe, odnosno obojicu. A to je kako si ti uopšte ušla u svet prodaje i marketinga, pošto znam da si studirala, ali kao to je... Pa osoba koja je na mene imala najviše uticaja u karijernom smislu je moj profesor Jam Limbu na fakultetu u Americi, Montclair State University, zato što pre toga sam ja mnogo čitala i proučavala psihologiju jer me interesovala i uvek sam znala da želim da imam svoj biznis, tako da sam čitala i knjige tipa Petera Druckera i slično kad sam studirala još u Srbiji na FON-u prve dve godine. Međutim, ništa sa mnom nije kliknulo kao taj profesor i njegova energija, zato što je on baš na tom našem času koji se tada zvao consumer behavior, odnosno ponašanje potrošača, govorio o toj fuziji marketinga i psihologije i koliko ne možeš da budeš sjajan prodavac i marketar ako nisi osoba koja radi na sebi, koja ima neke vrednosti, koja ima neku poruku značajnu da prenese. I meni se to mnogo svidelo, jer do tad ljudi o kojima sam slušala ili koje sam slušala na nekim predavanjima, ne na FON-u, nego inače ovako, znaš što organizuju različite prosto organizacije kao što je ISEC i to. I neki ljudi mi prosto nisu legli u smislu njihovog pristupa, što je normalno, ja ne ležim nekom dan. Ali hoću da kažem da ono što je mene kupilo kod tog čoveka je što je on pričao o marketingu i prodaji kako sam ja to doživljavala, a kao što znamo, najbolje s nama rezonuju ljudi koji u stvari pričaju ono što mi mislimo, jer svi volimo da mislimo da smo najpametniji. Tako da on je pričao tako kao Seth Godin, kao Derek Sivers, i ja sam bila u fazonu, to je to, ovo je ono čime ću se ja baviti. I njemu sam pomagala na jednom radu koji on tada spremao za neku konferenciju i on je da mi se zahvali, poklonio mi je kartu za neki event na koji sam otišla i zahvaljujući tom događaju sam zapravo dobila svoju prvu praksu u kompaniji Vivo u Ad Sales Marketingu u New Yorku to leto nakon što sam završila treću godinu fakulteta. I baš vidiš koliko interesantno kada prosto naiđemo na mentora u ključnom trenutku u našem životu i koja je važnost mentora da nas usmere i da prepoznaju nama da imamo sklonost ka tome čime se oni bave i da vide u nama nešto što ne mi sami prosto ne vidimo i ne spoznajemo u tim godinama posebno i da nas usmere jer te male stvari koje on mene naučio nisu bile konkretne nego prosto kako da pristupam i kako da iz kog ugla gledam na marketing je meni ono što je promijenilo sve u mojoj karijeri. Da, jasno. Mislim, dobro, ta moć mentora jeste dosta jaka. Ja sam slušao o tome, doduše nikad nisam imao mentora, pa ne mogu onda da se
poistovetim s tim, ali dobro, možda i možda nekad... Naći ćeš. možda nekad i nađem, da, kad budem pa želao dovoljno. Ne. Da, ma mislim, znaš, ne možemo uvek ni imati mentora u smislu nekada, ja isto mi se dešavalo da 2-3 godine nema mentora, ali aktivno sam tragala za nekim ko mi može biti mentor, ali nisam nailazila ni na koga sa kim delim iste životne vrijednosti. Za mene nije samo uspjeh imati kintu na računu. Mislim da je to samo uspjeh, ja izgledam lepo, mogla sam da nađem bogatog muža i da završim priču. Ali nije to za mene uspjeh, samo suma na računu ili prosto sam htjela da nađem nekog mentora s kim delim životne vrijednosti i poglede na svijet. I kada sam našla svoju mentorku u 2019. godine, u roku od 2 godine sam napravila bukvalno skok za kakav mi trebalo 10 godina u svom biznisu i razmišljanju. Ali je baš onako dugo trajalo ta moja potraga za njom. Iako nisam ni znala da nju tražim i da ću nju naći, aktivno i proaktivno sam gledala od koga bih mogla da učim i 100 puta sam dala pare za nešto što se ispostavilo da nije ono što mi je neko ponudio, odnosno da ne može da deliver ono što kažu under promise, over deliver. Uglavnom nije bio over deliver, nego under deliver. Ali nikad nisam žalila pare za to, zato što sam znala da kada nađem nekoga ko mi odgovara, desit će se bukvalno quantum leap. Ono. Mislim, u roku od kratko vremena ću da skočim mnogo i da porastem. I to se i desilo. Eto, 2019. Ja tu ženu, Brooke Castillo, koja mi je mentor, sam našla preko njenog besplatnog podcasta. I odmah sam uplatila njen program Self Coaching Scholars, koji je $300 mesečno, stalno plaćaš membership. I onda sam uplatila i njen certification. I sljedeće godine ću master coach training i prosto uz tu ženu rastem i radim i sve što ona radi i način na koji razmišlja meni pomoglo da u svom poslu i životu napravim neke ogromne promjene za koje bi mi prosto trebalo mnogo više vremena i herca da nemam nekoga ko je 10 godina ispred mene i ko mi govori bukvalno na tom skretanju, bukvalno kao, mislim ja dosta sam gledala formulu kad sam bila mala i to, ali ono kad znaš, sad pazi, u ovom skretanju će se desiti to. I bukvalno to je uloga našeg mentora. Ne da nam govori šta da radimo, nego da može da nam skrene pažnju na šta da obratimo pažnju i da nam postavi pravo pitanje, jer svi odgovori su nama. Ne može niko drugi da tebi kaže šta ti da uradiš u biznisu i životu, ali može svojim primjerom da te nauči o tome kako se donose odluke i šta se radi kada se nešto zezne, što se uvijek desi i u poslu i u životu. I na kraju dana gde da paziš da ne padneš, ako znaš da je rupa na putu, i znaš i vidiš nekoga koji ide ka njoj, valjda, ono, ljudski je skrenuti pažnju, jel? Da, da, da. Meni sad baš ovo tera da razmišljam o tome da ja nađem mentora. Pa kreni da samo slušaš da ljude koji ti prijaju i kupi nešto što oni nude i vidi da li si dobio više nego što si platio. To je za mene uvek metrika. Ili se neko šteka, pa znaš, ono, platiš nešto, a vidiš da, znaš, ili prodaju priču, kao rade nešto, vau, ovo, ono, vavavum, onda uđeš u program, ne čuješ 2 pametne stvari. I osoba nema nikakvo prisustvo i harizmu na Zoomu, jer super, možeš ti da nasnimiš šta hoćeš, ispričaš kakvu god priču, ali kad neko dođe na Zoom i kada te neko pita pitanja, sve live, tad vidiš ko je stvarno Jackie, ko stvarno zna šta priča, ko je na bubao neku skriptu i ono prenosi informacije, bukvalno. Da, da, da. Razlika između ono parfema i toaletne vode, bukvalno. Šta je, koliko potentno, ono, možeš da liješ, ono da se okupaš u jeftinom parfemu i ništa. Da, a da, ono da, parfum jasno. Dobar, staviš kap i 3 dana traje. Baš ima smisla, da. Mislim da je najviše bilo što nisam ni ja sam znao čime želim da se bavim, kao da li marketingom, produkcijom, kontentom ili prodajom. Ali... Pa šta god izabereš, bavit ćeš se svim tim, tako da je to okej. Okay. Da, da, to ja sad razmišljam kao... 22. ne da. Postoji posao u kojem nema marketinga i prodaje, a produkcija je sve i kontent. Opet ne postoji ni jedna industrija u kojoj neko drugi može da radi kontent za tebe, a da ima tvoj glas. Naravno, plaćam ja ljude uslužno za stvari koje prosto ne radim ja sebi montažu i produkciju zvuka, radi Luka jedan, ali opet s druge strane ja kreiram taj sadržaj. Tako da mislim, dobra stvar kada ne znaš čime da se baviš je da skupljaš veštine kao što si ti. Nisi čekao da downloaduješ u snu ili da ti padne s neba čime ćeš se baviti, nego si proaktivno išao i tražio, ajde naučimo ovo, ajde vidimo ovo i usput nabasaš na nešto. A pritom nije kao da postoji cilj, mislim, nije kao sad ti znaš čime će se baviti i sad zauvek to. Imaš pravo da promeniš mišljenje, ono, svi kako rastemo, menjamo prioritete, preference, mislim da je to sve deo puta, da previše se stavlja na taj cilj, kao
pronašao se neko ili kao on je odlučio to i pa mislim nebitno, ono može promeni mišljenje, možda mu se za 3 godine ne bude više sviđalo to što radi. A ljudi se onda nekad grčevito i toga drže. Znaš, kao prošlost. Ja sam to studirao, koga boli ovoga? Dao si 4 godine i sad treba da još 40 se žališ što si dao 4. Radeći nešto što ne voliš jer si dao 4 godine. Kao koja je logika, kao ajde pusti te 4 da odu i pozabavi se da ovih 40 ispred ili koliko već ne budu shit zbog toga što je bilo u prošlosti. Pa da, to je otprilike na neki način moja priča nekako. Mislim, ja studiram informacijalne sisteme na FON-u, a evo šta radim, mislim, kao pravim podcast o prodaji. Tako da kao nešto što uopšte nema veze, ali povezuje se. Na neki način se povezuje. Da, sve je povezano. Sve su to te veštine komunikacije, pregovaranje, prodaja, marketing. Mislim da su to veštine koje niko ne može da zaobiđe ako želi da ima svoj biznis, čime god da se bavi. Pa da, to je otprilike tako i mislim zato i moja prva tema podcasta bila kao zašto je prodaja toliko bitan skill. Jer čim sam ja počeo da se bavim prodajom, mislim kad sam ušao u ICE pre skoro 2 godine, tad sam iskontao zapravo gde sve mogu da primenim i onda mi je toliko imalo smisla. Kad svuda je. Ono što sam ja tebe htjela da pitam, pošto koliko ja znam već od 2011. pišeš svoj blog. Mm-hmm. Da. Na neki način je i odatle krenuo tvoj lični brand. Mislim, online, da. Pa, da. Offline od 90. E pa dobro, onda to nisam znao. Šalim se, tata se rodila. Ja verujem da imamo brend od kad se rodimo, znaš, ono kao u vrtiću i to, kao ono dete koje ne priča ni sa kim, ono dete koje uzima igračke, ono dete koje stalno imaš taj neki brend, mislim, ono, i da nisi javna ličnost. Pa dobro, da, to je skroz tačno. Šta je po tvojom mišljenju potrebno da bi si izgradio jak brend? Mislim, jak lični brend. Pa, u suštini, za mene to nikad nije bio cilj, to je kao da me pitaš šta je bilo potrebno da izgradiš trbušnjake. Nisam ušla u, ne znam, bodybuilding da bi imala trbušnjake, ušla sam jer volim da treniram zato što benefiti dizanja tegova su za mene neverovatni i prosto uživam u aktivnosti. I onda sam dobila tu posledicu da izgradiš kao brand ili da imaš trbušnjake. Nisam ušla zbog toga. Tako da za mene poenta bloga bila da delim stvari koje sam naučila i koje mogu drugim ljudima da koriste, kao što je bilo kako da dobiješ stipendiju za studije u inostranstvu i tako neke basic stvari koje su se meni dešavale u životu, gde sam ja viđala puno kolega na FON-u koji nisu znali za te stvari, nisu imali pristup tim informacijama i prosto moje ono, takav sam tip ličnosti da volim da odmah kad nešto saznam podelim s drugima, da li je to najbolja kafa, najbolji avokado tost, stipendija, jeftine avionske karte. Prosto imam tu potrebu da kad je nešto dobro podelim. I plus na sve to imam i drugi moment gde se ne plašim da ako neko drugi se prijavi da meni umanjuje šanse, jer ja znam da ako je nešto moje ne može me zaobići. Tako da u suštini taj blog je nastao kao moja potreba da podelim stvari koje sam ja učila sa drugima. I kako sam to krenula da pišem, tako se gradio brand. I brand se naravno menjao kako se ja menjam. Tad sam imala 21, sad 31. Kad sam krenula da vodim blog, pisala sam uglavnom na temu studija, života u Americi, kad sam bila na stipendiji. Posle toga sam par godina radila kao luxury travel blogger. Onda me to smorilo, onda sam prestala, pa sam sklonila prosto sa bloga sve te stvari koje više nisu relevantne, jer to je ono što isto mislim da je važno kod ličnih brendova, da se ne ubuđaju, mislim kao ni hrana u frižideru, ako ne koristiš baci. I ja nemam tu emotivnu vezanost za prošlost, znaš. Da, putovala sam 3 godine, bilo mi je super, radila sam fancy saradnje, ali to više nisam ja. I nemam potrebu da pričam o tome, sem ovako ako mi sad pričamo kao kakav je bio taj put. Ali generalno sklonila sam te tekstove s bloga jer nisam želela da više dolaze ljudi da čitaju to i da me pitaju kako ja sada postanem travel blogger, kako da, ne znam, ne bavim se time. Bavila sam se pre 7 godina. I u tom smislu se to razvijalo i onda 2016. sam započela od hobija do posla radionice jer sam videla da žene koje moje čitateljke su najviše iz Exiju regiona od 30 do 50 i najviše zanimaju teme kako da pretvore svoj hobi u neki posao. I tako sam krenula da prodajem radionice uživo. Onda sam u junu 2019. to pretvorila u online kurs Biznis po tvojoj meri, pa posle online program i sad je to samo mastermind od 6 meseci. Tako da kao što se moj biznis model menja i moja ciljna grupa sužava, na početku sam radila sa svima
koji su želeli da svoj hobi pretvore u posao, a onda sad radim samo sa ženama koje su psihoterapeuti, koučevi, lingvisti i fitness instruktori koji prodaju online programe. Tako će se menjati nadalje. U tom smislu, kad pričamo o brendu, i brend bilo koje žene ili muškarca se menja kroz životne faze kroz koje prolazi. Brend mene kao devojke koja izlazila, družila se po gradu, i to je drugačiji od brenda mene kao majke sutra koja ide u vrtić s decom. U smislu, brend u mojim očima, sebe, moj self image i image u prosto okruženju u kojem se nalazim u okviru tog konteksta je moj brand. Tako da svi mi imamo lični brand. Čak i ljudi koji su u fazonu, ne, ja nisam na Face-u ili Instagramu, jesi, jer kačete tvoji prijatelji. Jedina je razlika da li ga kreiraš svesno ti ili puštaš da ti se desi. Tako da lični brand je danas nešto bez čega ne možeš da imaš biznis, jer ljudi ne kupuju ČBK Consulting, nego kupuju Ivanu koja je to osnovala. Jer ljudi prosto imaju toliki izbor danas. Znači, ako želiš da učiš, na primjer, o biznisu, imaš hiljade i desetine hiljada ljudi koji o tome pričaju samo u XU. I onda razlika zašto neko izabere mene je zato što želi da radi s Jovanom. Znači, ne, nije Jovana ni bolja, ni pametnije, ništa. On samo želi da radi s Jovanom. Znači, to je lični brand. Lični brand je tu da napravi diferencijaciju na tržištu koje je apsolutno prezasićeno. I tu je da ti pokaže da ti nemaš konkurenciju, jer apsolutno niko nije kao ti. Jedna osoba će da prosto na to što ti ponudiš pljune, druga će da plati, i to je ta moć ličnog brenda. Jedna osoba će nešto drugo da pljune, nešto drugo da plati. I tu su te stvari gde uopšte se ne radi o nama, da li neko nas voli. Prvo, nas niko ne zna, tvoj online brand je avatar, to je persona online, to nisi ti kao osoba, mene niko od vas ne zna koji to čitaju. Mislim, zna me moj suprug, moja porodica, znaju me žene s kojima radim, kada dođu na meetup pa me upoznaju. Da, ali da. Ne možemo reći da me neko zna jer čita moj blog. Mislim, daleko od toga. On ima uvid u 10% mog života koji ja svesno izlažem tu zato što smatram da drugima koristi. Tako da u tom smislu, kod kreiranja brenda, mislim da je važno preuzeti odgovornost za isti, ukoliko naravno želiš da to koristiš u biznis svrhe. Ukoliko radiš u nekoj firmi, ja isto mislim da možeš da ti koristi, ali ne mislim da je toliko neophodan. Dok je za moje žene na mom programu itekako važan. Jer ako imamo 300 žena koje su fitness treneri, zašto će neko da izabere moju klijentkinju Katarinu Peruničić, a neko drugi moju klijentkinju Marinu Bodyfit? Zato što Marina je mama i ono što Marina kači će biti drugačije od onoga što Kaća kači, koja je mlada devojka. Znači, tako sve da, to zavisi od ciljne grupe koji se obraćaju. Pa u suštini i toga, i od ciljnog, i od njihovog ličnog brenda, jer čak nekada neko ko je možda drugi godina od Kaće će kupiti od Kaće jer mu leži njen senzibilitet, ona je jako zabavna, harizmatična, prijatna, i neko drugi, na primjer, ko se ne pojavljuje toliko kao Nada Fit, koja isto izgradila, mislim, jedan od najvećih biznisa u regionu u oblasti fitnessa, ali prosto nema nje toliko u tom brendu, odnosno njeno pozicioniranje je drugačije od Katarine Peruničić, drugačije od Marine Bodyfit, drugačije od, sad ima ih tu stotine žena koje se time bave. Ali poenta priče je da svaka ima posla i da jedna drugoj nisu konkurencija, jer neko ko je kupio od jedne je kupio od jedne jer voli nju. Ne zato što njen program pomaže da brže smršaš. Znači, ono što pomaže da brže smršaš je da jedeš manje nego što trošiš. Mislim, to nema veze ni sa jednom od njih, to ima veze sa ljudskim telom. Ali jako je važno da shvatimo to, zato što ono što koči mnoge žene i muškarce da započnu biznis je taj trip koji je laž, koji je misao kao, ne, kao sve već rečeno, ja imam konkurenciju, ljudi to rade pre. Sećam se kad mi jedna žena rekla, što bi neko došao kod mene kad ti to radiš 10 godina? Prvo je osnovno, šta radim 10 godina? Pre 10 godina sam počela pišem blog i pisala o studijama. To nema blage veze sa onim što ja radim danas. Drugo, ta žena je majka, na primjer. I sad zamisli ako ja prodajem ovaj moj mastermind od 1200 evra za 6 meseci, a ona prodaje, ne znam, online kurs za 200 evra. Ona ima skroz drugu ciljnu grupu u skladu sa njenim brendom, sa njenom cenom i u skladu s tim što je ona majka. I što će neko ko je majka, naravno da kupi radije od nje nego od mene, zato što se identifikuje s njenim životnim stilom, i ako ona priča o tome kako da kao majka balansiraš biznis i svoju ulogu žene i svoju ulogu majke, pa logično da ona onda nema konkurenciju i da ja njoj nisam uopšte u istoj kategoriji. Naravno, to je nešto što ja zaista moram najviše puta da ponavljam i pričam, jer nažalost, iz nekog razloga ja poslujem najviše sa ženama iz ex-u regiona, ili to jest dijaspore, ali su naši ljudi.
imaju taj moment sa tim konkurencije i sa tim tripom ako neko uspe ima manje za mene, znaš, i sa tim blokadama u vezi sa novcem, u vezi sa tim da ako je jedan uspešan, onda ti nema mesta za tebe. To su stvari koje su vezane za mindset, ne za taktike, a koje menjaju sve. Jer nisi sposoban da primeniš ono što ti kažem ako imaš uverenje da je sve već rečeno i da nema mesta za tebe. Jer kao zašto bi ti onda pokrenuo podcast o prodaji kad ih postoji 100? Pa zato što te boli uvo, kakve veze to ima? Onaj ko sluša ovo možda ni ne zna engleski. Znaš, kao i odmah već padne na taj argument i već otpadne 99% podcast. Koliko ih ima na našem? 10, 15. Mislim, znaš šta hoću da ti kažem? Tako da kad ljudi postavljaju glupa pitanja, dobijaju odgovore koji ih ono, zaustavljaju bukvalno. Da, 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 jasno mi, jasno mi. Mislim, video sam i kad si malo pričala o tome da tipa neće da se, da se ljudi neki ne eksponiraju. Čitao sam na, mislim, na tvom sajtu da si ti kao pričala o društvenim mrežama kao alat, a ne kao, mislim, nešto što mi treba da volimo. Pa da, mislim, ne moramo da ih volimo, ali opet imam ja žene na programu koje obožavaju da se snimaju Reels, IGTV, plešu i to je strava. Mislim, naravno da će više pažnje to dobiti nego edukativni post, ali ono što ne smemo da zaboravimo je da mi ne dobijemo pare u odnosu na našu gledanost, nego u odnosu na našu vrednost. Tako da ja 3 mjeseca se nisam pojavljivala na Instagramu celo leto i onda sam radila launch u septembru. To nema nikakve veze. Ja sam vrednost kreirala za klijente i potražnju preko svojih kanala koje ja posjedujem. Preko mog newslettera, preko mog bloga i naravno kad sam bila u sred launch objavila sam da je otvorena na Facebook stranici, na Instagramu, ali moj biznis ne zavisi od toga uopšte. Znači uopšte. I ako ja izaberem da se tu pojavim, to će uvek biti jer mi je zabavno. Meni je zabavno da radim ove izazove od 30 dana, na primjer, postova na teku temu ili kratkih. Da li nekad uzmem samo mindset kao sad, 30 dana napišem citat ujutru u skafu i mislim svoj misao, ne kao tuđi citat, nego nešto o čemu ja razmišljam taj dan. Znači uvek je taj dan, uvek je nešto aktualno što se dešava u mom životu, što ja iskoristim kao sadržaj. Ali kad mene to smori, ja to neću nastaviti da radim. Meni ne, uopšte moj profit ne utiče. Instagram ne utiče na moj profil, moj mozak utiče na moj profit, mislim, moja prodaja koja nema nikakve veze s društvenim mrežama. Tako da tu se ljudi malo pogube, onda krenu da tripuju, kao idem da koliko me ljudi prati. Ja sam fazonom, brate, koga briga? Koliko ljudi kupuje to što ti nudiš? Da li ti uopšte imaš stvarni brand ili samo imaš brand na Instagram? Da li ti išta imaš, ako se taj Instagram skloni, ko će, da li će tebe ljudi da traže, hoće te naći uopšte? Znaš, to se ljudi ne pitaju, to su mnogo bitnije stvari nego ono kao kačiš na Instagram imam 300.000 koji me prate. Pa šta ćeš s tim? Još mi je tužnije da neko svaki dan ulaže 100 ono, sati, mislim i da je sat da gradi biznis od Instagrama. Mislim, znaš, kao uloži sat vremena u pisanje newslettera, u kreiranje blog posta, u snimak videa, u podcast, a ne u tuđi biznis, brate. Znaš, kao sat vremena, kao ne, zašto to radiš? Imaš ograničeno vrijeme u danu, bolje idi šetaj na Adi. Ili odmaraj, popi kafu. Znaš šta hoću da ti kažem, zašto bi to radio? A onda ljudi kao, pa to svi rade. Koji svi rade? Ajde, nemoj me zezati, koji svi rade? Pa mislim, moj mentor Kebrook pravi 50 miliona godišnje. Dolara. Stacy pravi 10. Idi vidi njihov Instagram. Što kaže Stacy, plaća ga ono $500 neku ribu da kači nešto. Jer to nema veze s njenim biznisom. Da. Prvi milion je napravila, imala je 2000 ljudi na newsletter listi, na Instagramu tipa 500. Da, to samo govori koliko je konverzija na mailu bolja nego na... Ma da, i ne samo konverzija, nego potpuno šuplje kako ljudi kod nas ukače nešto od kraja krenu. Krenu da grade Instagram. Stani polako, kreni da gradiš biznis, bre. Koja je tvoja vrednost, koja je tvoja ciljna grupa, kakav je tvoj lični brand, koja je tvoja neodoljiva ponuda, koja je tvoja cena, s kim ti hoćeš da radiš, s kim nećeš. Nije jedina metrika da neko radi sa mnom da ima 1200 evra. Na upitniku koji sam imala sad na upisu odbili smo 70% ljudi. Zašto? Ne zato što su loši ljudi, nego zato što nisu za moj program dobar fit. Neko ko je na samom početku nije za to. Neko ko ima proizvodni biznis nije za to. Pa najlakše je da mu uzmem pare. A šta da radim posle s njim? Kad dođe na Zoom poziv, a nijedno pitanje se ne odnosi na to što on radi. Tako da moramo da razmišljamo malo ozbiljnije od toga kao koliko ljudi negde nekoga prati i koga uopšte boli uvo za to. Što se mene tiče, ja mnogo više uživam u stvarima koje su za moje oči. Znači, muž i ja putujemo mnogo, idemo na prelepa mesta. I u trenutku kad sam tamo, posljednje o čemu ja razmišljam je da to delim na Instagramu.
A sve o čemu Da. razmišljam da uživam u tom trenutku dok sam tamo. I uopšte mi nije jasno, zato što sam ja očigledno previše old school, nije mi jasna satisfakcija koja dolazi iz toga da neko drugi kaže bravo ti ga ili wow ili super si. Što me podsjeća i na nagrade. Ja ne idem ni na kakve, ne prijavljujem sebe ni za šta. Znači ne želim nikakve nagrade, pa panoe, plakate, konferencije, da me mlate, da se mlatim. Ne želim to. Moj put je meni moja nagrada. Znači, ne treba mi nagrada, nikakva eksterna. Ne treba mi aplauz, ne treba mi da me razumeš ni da me ne razumeš. Znači, sve što ja hoću je da podelim vrijednost sa mojom ciljnom grupom. Ako se još neko tu nađe da mu koristi, vrh. Ako ne, meni je okej. Ja ću biznis imati bez svega toga, kao što sam imala. Dešavalo se po 6 mjeseci da bukvalno me nema na Instagramu. I nije uticalo na bottom line. To je ono što hoću da se svi zapitaju ko ovo sluša, šta bi bilo da sve mreže nestanu, jer bi ti dalje imala biznis, jer bi imala mailove tih ljudi, jer bi imala pristup njima, jer bi imala način da nastaviš da kreiraš besplatnu vrednost, da im pomažeš da kreiraju neke rezultate prije nego što ti plate. Tako kreiramo potražnju. Ne kreiramo potražnju tako što vrtimo zadnjicom na reelu. Tako kreiramo samo pažnju, ne potražnju. Sad zavisi ko šta nudi kao proizvod, jel? Ali da. U mom slučaju i žena koja rade sa mnom, koje su koučevi, psiholozi, lingvisti i fitness, one nude neku transformaciju za svoje klijente. Nude podršku i pomoć na putu. I u tom trenutku to što će njen reel gde ona pleše u haljini imati 5000 pregleda, to nema nikakve veze s tim, pa ni jedna od tih ljudi možda neće biti njen idealni klijent. A ona je tu izgubila koliko vremena da ispleše i izmontira. Umjesto da je pametno radila na tome da unapredi svoj copy, da unapredi svoje misli, zašto ljudi sve manje pišu i blogove i newsletter? Pa zašto neće da misle? Lakše samo upališ ovo i strtljaš. I izbaciš, ne moraš ni da montiraš. Da. Znaš, ovdje ja ipak moraš da razmisliš. Da moraš da razmisliš, zato što kad pišeš newsletter, ako smoriš ljude, oni ne čitaju. I onda nema laži, nema prevare. Ono isto važi na Instagramu. Drugu formu naravno koristiš za Instagram i za newsletter. Jer je skroz drugi način komunikacije, ali o tome se radi. To su stvari koje su mnogo važnije, to su veštine. Kao što ti gradio veštine, boli te uo šta ćeš ti raditi za godinu dana. Veštine ti niko neće uzeti. Isto ti ovdje, znači ako ti znaš da misliš, ako znaš da pišeš, ako znaš da prodaš, da kreiraš potražnju, tebe briga bre da li Instagram, da li je TikTok i šta je aktualno. Jer ti ne radiš, ne voziš se na tom talasu. Totalno si kategorija za sebe i onda nemaš konkurenciju opet. Jer 90% ljudi radi istu stvar. Da, da, da. Samo na drugačiji način. Da. A recimo, kad smo već pričali malo prvo o vrednosti i o tome, jel te, pa na neki način kako prodati sebe, mislim, to bi otprilike bilo moje sljedeće pitanje, odnosno, kako da vrednost koju mi pružamo plasiramo drugim ljudima da i oni prepoznaju to kao vrednost? Pa to je to kreiranje potražnje u suštini. Kod nas mislim da ljudi mnogo bolje znaju da prodaju sebe nego vrednost, jer vrednost većina kad kupiš taj sadržaj nema deliverija, znači može samo da bude prodaja, a nažalost to nije baš najpametnije jer ono što donosi još prodaje su zadovoljni klijenti i rezultati klijenata. I ako to nemamo onda super, prodat ćemo 100 puta, 200 puta, 300 puta i šta ćemo posle. Tako da u suštini mislim da je mnogo važnije pitanje kako kreirati vrednost, a vrednost kreiramo tako što radimo stvari koje stvarno znamo da radimo, tako što ne govorimo da znamo nešto što ne znamo, tako što se pojavljamo na mreži, dajemo besplatnu vrednost. Kad kažem na mreži, mislim, napisat ćeš blog post, napisat ćeš newsletter i stavit ćeš ga ako imaš Instagram na Instagram, ako si na YouTube-u napravit ćeš video i kroz to ćeš pokazati ljudima unapred šta ti možeš da im daš. Jer niko nije tu zato što mene voli, nego zato što mu treba to što ja nudim. Znači, to je ono što je meni jasno kao dan. Ja sam nebitna u svemu tome. Znači, ja ako nestanem, i dalje te informacije su relevantne, ako ni njih nema, nekog drugog će naći. Ljudi ne traže tebe, ljudi traže rešenje. Tek posle, kad im puno puta rešavaš problem, se vežu za tebe. Kao što se mi vežemo za kafiće gde nam odgovaraju i konobar i kafa. Ali to tek posle dolazi. Znači, u početku samo želim kafu jer mi se spava. A tek sledeći nivo je kao ovde mi se sviđa i ovaj lik što me služi mi baš odgovara. Tako da u tom smislu, mislim da fokus uopšte ne treba da bude na građenju brenda ni trbušnjaka, nego na samom procesu, odnosno
šta ja moram da uradim da bi uopšte ljudima dala vrednost, jer nas ljudi ne plaćaju za sate uložene, nego za kreirane rezultate. I to nas dovodi do toga da ako ne možeš da drugim ljudima rešiš problem, onda nastavi da provaljuješ kako možeš da im pomogneš i da im daš veću vrednost za manje vremena, a to možeš da uradiš tako što ćeš kreirati besplatan sadržaj i videti šta je to što ljudi najviše čitaju na tvom blogu, šta je to na šta najviše klikću, koji podcasti su najslušaniji, koji YouTube, koji si napravio, šta god, i prosto pratiš šta ti govore metrike. A s druge strane, mislim, onda kad vidiš da to radi, možeš uvek da radiš i Zoom individualne 20-minutne konsultacije, što rade 90% žena iz mog programa, u prvih mesec dana, dok rade research, prosto and development svojih programa online i urade konsultacije besplatne i vide jezikom svoje ciljne grupe u kom grmu leži zec. Zato što mi možemo da mislimo i da pretpostavljamo, ali mi ne donosimo odluke na osnovu šta mislimo i pretpostavljamo, nego na osnovu prosto podataka. A podatke ne možemo da znamo dok smo u svojoj glavi, moramo da izađemo na teren, moramo da pričamo s ljudima, moramo da pričamo sa našim ljudima, ne sa prijateljima i partnerima, nego sa klijentima. I klijenti ti odmah kažu da ne, da ne, i prosto kao u igrici toplo-hladno. Pratiš toplo, toplo, toplije i na kraju nađeš. Tako da jedini ljudi koji ne uspeju su oni koji su odustali jer ih mrzi. Ne možeš da ne dođeš do kraja ako nastaviš da ideš. Da. A ja imam sad ovde, mislim, tu imam jedan problem jer kao ja se YouTube-om bavim, ne znam, možda dve i nešto godine, ali uvek sam imao problem da definišem svoju ciljnu grupu. I onda, kao, ili imaš možda tu neki savjet koji bi možda ili meni ili bilo kom drugom pomogao? Ali ti nešto želiš tu da prodaš ili samo kreiraš sadržaj? Jer, na primjer, ja nisam imala ciljnu grupu za blog, ja sam imala želju da podelim vrednost. Pa, za sad ne. Za sad pa ne želim ništa. Pa, onda ti ne treba ciljna grupa. Znači, tebi ne treba ciljna grupa zato što je kao svi imaju. Znaš što hoću da ti kažem? Ja ne posjedujem auto, iako ga svi imaju u Beogradu. Meni ne treba. Znači, ti ako kreiraš vrednost, kao što sam ja na blogu, ne moraš ti da imaš ciljnu grupu. Samo će te se kreira nakon tvog rasta i kreiranja sadržaja, kao što se meni kreiralo 2016. da je toliko i toliko posto ljudi su žene, od tih žena su toliko i toliko zanima preduzetništvo, od tih i tih godina iz tih i tih gradova. To će samo doći kao rezultat tvog ličnog rasta i razvoja, jer ćeš u jednom trenutku shvatiti da najviše pričaš o nečemu, a to nešto zanima i te ljude koji te prate. I to će da se desi prirodno. Ako ulaziš u biznis, to je druga priča. Znači, ako si samo psiholog koji želi da se skine sa modela prodaje sata i pređe na kreiranje rezultata i na prodaju sesija, ne po komadu, nego po rezultatu, ako osobi treba, ne znam, 6 mjeseci da reši neki problem ili koliko već, onda moraš da imaš ciljnu grupu, jer ne možeš da prodaješ sve svima i da pričaš o svemu na svom Instagramu i o razvodu i o raskidu i o partnerstvu i o roditeljstvu. Prosto niko te neće uzeti za ozbiljno. Tako da u tom trenutku i u tom smislu da, treba ti ciljna grupa, ali dok nisi u fazonu ja sam tu da prodam, apsolutno ne. Mislim, s druge strane imaš puno programa, ja ti preporučujem, ja sam kupila to prošle, pretprošle godine, ja mislim, kad je bilo, da li prošlo ili ne, sjećam se. Sani Lenarduzi, ona ima fantastičan program o YouTube-u i baš o tome kako monetizovati i kako kreirati tamo nešto svoje. Ali mislim, čak i taj program nije ti neophodan ako to i dalje radiš više, jel ti je plezir. Ja do 2016. sam to radila samo jer mi je plezir i apsolutno nisam čitala ni jedan program koji priča o tome kako da monetizuješ svoj blog. Znaš, potpuno uopšte bila druga želja i namera, a onda 2016. kad toliko upita sam dobijala i stotine nedeljno odgovora na newslettere kad pričam o biznisu, da sam bila u fazonu ovo je znak. Pogledaj koji obim, koji volume mailova sa istom temom i sve su žene. Ok, hajde da održim radionicu i vidim da li ima nešto u ovome. I onda sam krenula i samo je rasla potražnja što je govorilo da, ima nešto u ovome. I tako je nastao biznis. Znači, nije kao sam sedela i ono meditirala o tome. Ne, samo sam pratila šta se dešava. A do tad moj fokus nije bio na tome. Studirala sam, radila sam, znaš, prosto sam živjela svoj život kao ti. A to mi je bio hobi. I onda sam ga pretvorila u posao i tek onda posle mnogo, mislim, naravno iskustva i rade, je postao ono, veliki biznis, ali mislim veliki u odnosu na ono što sam ja mislila kad sam krenula, u smislu kao samo blog, kao, znaš, to mi je strast i ljubav. I nekako imam osjećaj da baš iz toga što nisam bila needy, sam i kreirala sve što jesam, jer nikad nisam bila tu sa tom idejom kao što ljudi danas ulaze, kad će mi se isplati, kad će mi se isplati. Ja sam bila, meni je ovo strava, ono, ja ovo volim da radim, meni je ovo zabavno. I nastavit ću.
ako bude para, cool, ako ne bude, cool. Mislim, nisam ni razmišljala ako bude para, nije mi to bilo na kraj pameti da je opcija kad sam započela 2011. Više je bilo kao ovo je zabavno i bit će mi žao da neko propusti tu stipendiju sljedeće godine ako je želeo, kao što te godine nije aplicirao. Hajde da uradim, ono, da uradim šta je do mene. I tako je krenulo u suštini. Tako da ne treba ti ciljna grupa. Ako radiš to za svoju dušu, šta te briga za ciljnu grupu? Nek sluša kogod želi. Da, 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 da. Dobro, ovo je bilo cool. Malo me vratilo. Sad ti je lakše. Ona... Sad ne moraš. Pa, malo mi je vratilo na pravi put. Da radiš. Da. Jer treba, da, već treba sutra da se izbaci video. Ali da, to me malo vratilo na pravi put jer sve kao nešto bi u zonu ok, ja radim ovo već 2 godine, nema subscribera. Mislim, ovo mi je drugi YouTube kanal, mislim, sad koji imam. I onda sam kao, kako da ide brže, kako da ovo, kako da ono. Ali pa to sam... su pogrešna pitanja, jer koja je bila tvoja namera? Jesi ti ušao u to pre 2 godine u fazonu, sad ću da obrnem pare? Ne. Ja sam tome ušao ti pričam, da pa ne, zato imaš taj rezultat. Poznanje ali koje... da ti sad postaviš nameru, ja želim da obrnem pare i zoveš me i kažeš mi pomozi mi, ja bi ti rekla kupi kurs Sani Lenarduzi i uradi šta ti kaže i za godinu dana ćeš, imaćeš 100.000 evra godišnjeg prihoda. Poslušaj me uloži. I ti bi uložio i ti bi uradio. To imao bi pare. Znaš što hoću ti kažem? To je kao ono, mislim kao izlaziš sa nekim i u fazonu, dobro, drugačije su muškarci i žene u tom smislu, ali kao, kad će brak, čekaj, da. Ono, ušao si da upoznaš tu osobu, hajde prvo da vidimo da li ti leži. U tom smislu, kao, znaš, nekako nisi ti ušao s namerom da praviš pare, nego vjerovatno ti je ceo narativ, ono, kao, gde živimo, samo svi pričaju kad će, koliko para, koliko si uložio, zašto to radiš ako nemaš pare? Zato što mi je do jaja, kao, to dovoljan razlog, zato što mi se može, radi, hoće, zdrav sam, prav sam, imam uslove, imam mikrofon, volim. To mi je nagrada, mislim, to je, znaš, o tome se radi. Postoje ljudi koji hronično idu i skupljaju nagrade, nemaju dinar na računu, biznis im se raspada i pričaju priču. Mene to ne zanima. Mene zanimaju moji rezultati, moj put je moja nagrada. Samim tim, ja sam totalno detached od svih tih metrika. Koliko me prati na Instagram? Ne. Koliko je žena u mom programu? Koliko promjena se dešava? Koliko ja rastem s njima? Postavljaš sebi pitanja koja ti služe, koja te dovode do toga da rasteš. A sva pitanja koja te dovode do toga da se ti osjećaš glupo, neadekvatno, i da si ti kao ludak koji gubi vreme u suštini u to, to samo ono napustiš ta pitanja. Realno, mislim, znaš i sam koliko si napredovao u 2 godine i koliko sada kapiraš mnogo više stvari. S druge strane, mislim, YouTube je ono ogroman i bit će sve veći. Ti si tu već 2 godine, imaš ogroman ono leverage u odnosu na nekoga ko tek kreće. Kod nas ima samo 2 ljudi koji se bave, koliko ja znam, da monetizuju YouTube. Ima jedan muškarac i jedna žena koja je kod mene na programu, s tim što on pomaže firmama, a ona pomaže preduzetnicama da izgrade svoj YouTube kanal. I u smislu da ga monetizuju. Ali kad kažem da ga monetizuju, mislim da monetizuju svoje programe koje će prodavati preko njega. Znači, on će biti njihov u suštini funnel. Ljudi koji su hladni lidovi će vidjeti njih na YouTube-u, u pretrazi, naći će ih, poslušat će, ako im se svidi, kupit će. Ali ako ti to ne radiš iz tog cilja, kao što sam, ja nisam vodila blog iz tog cilja, nije bilo od 2011. pripremim se, ostavim email da kad lansiram radionicu ti se javim za 6 godina. Nije bilo ideje o radionici, niti je bilo ostavim email da ti nešto prodam, nego je bilo meni ovo lepo, ajde da podelim. Tako da kad imaš takav stav i tu ljubav, onda si neuništiv, jer bukvalno drugi ljudi se ubiše samo da obrnu, daj da obrnem pare, daj da... Ja nisam očekivala ni od koga, ni od ljudi koji čitaju da obrnem pare, ni od koga sem od sebe. U fazonu ja ću naći način da zaradim za mene. Da li je to blog, da li je to copywriting, šta god. Tako da nikad nisam stavljala na tu moju ljubav pritisak. Znaš, kao sad to mora da se monetizuje da bi bilo vredno. To je vredno zato što jeste. Sad, da li ću ja zaraditi od toga, to je potpuno druga tema. Ono. Ako želim, hoću, kao i ti. Ali ako ne želim, ne mogu da se pitam zašto ja ne zarađujem od ovoga, ne radim akcije koje vode ka zaradi, nego radim akcije koje vode ka uživanju. I ka tome da radiš to iz hobija. Drugačiji je pristup. Opet kad radimo iz hobija i kad radimo sa ciljem da nešto prodamo. Da, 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 jasno. Ovo sad ima toliko smisla. A malo je bilo čak i reality check za mene, tako da je još bolje. Dobro, pričali smo malo pre i o kao kreiranju free contenta i onda kreiranju online programa. I onda mene sad interesuje, mislim, koje... Pa hoću da kažem, kako ljudi odlučuju kao da li da kreiraju uopšte online program ili... Kao da li, za šta koriste ove, da li free content koriste kao ulaz u funnel za,
za online program, kako plasirati online program. Pa sve zavisi odakle su krenuli. Žene koje dođu kod mene na program su dosta starije i eksperti su u svojim oblastima i dolaze kod mene da savladaju marketing i prodaju, tako da je njihova pozicija drugačija. One kada otvore svoj Instagram ili YouTube kanal od starta imaju vrlo jasan cilj, a to je da prodaju svoj online program ili set od X seansi koji vode ka nekom rezultatu. I njihov pristup je skroz drugačiji od nekoga ko to gradi godinama kao što smo ti ja iz prosto ljubavi i zabave. Tako da ovaj njihov pristup je drugačiji u smislu da od starta moraju da pristupe tome kao što ono, se pristupa biznisu. Moraju da se pojave koliko su puta rekle, da urade ono što su rekle. Nema toga da li im se radi, da li im se ne radi, prosto mora biti urađeno. Što se tiče online programa, mislim da većina ljudi koji kreiraju online program se opterećuju nekim glupostima umjesto suštinom, pričaju o tome jaoj, da li da napravim na ovoj platformi ili na onoj. Ljudi ne kupuju platformu. Mislim, ja kad sam lansirala svoj online program 2019. on je bio jedan audio džinovski fail. I to nije sprečilo ljude da naprave rezultat. Naravno, nakon toga sam ja seckala te failove, pa sam onda pretvarala to u male lekcije, pa sam na kraju, razumeš, menjala sam ga na bukvalno 6 mjeseci. I zašto je to važno? Zato što se nisam opterećivala formom. Svako ko nije bio kadar da tad izgradi biznis, ne bi ga izgradio ni sad, kada je moj program fantazija kako izgleda. Kapiraš? Zato što nikad nije bilo do programa, uvijek je bilo do njih. Znači, kome je smetao fail, danas bi mu smetalo što je na Thinkific platformi ljubičasto, a ne plavo. Znači, zato što ljudi bi našli zašto to za njih ne radi. Jel? Jer pođe od premise, ovo za mene neće da radi. Pa onda ćeš naći dokaz da za tebe ne radi, jer ti ne radiš, u tvojoj glavi nešto ne radi i onda kad dođeš sa idejom ovo za mene ne radi, kreiraš rezultat da to za tebe ne radi. S druge strane, kad dođeš kao jedna žena koja je predavala, mislim, na fakultetu, starija dosta žena, jako interesantno nešto vezano za religiju, ona je to primenila i napravila online program svoj od toga, na engleskom čak, znači od tog mog šugavog file audio. Znaš, tako da njoj je to bilo dovoljno jer je ona iskoristila informacije i odmah se bacila u akciju. Tako da u suštini kod online programa je najbitnije da vi odmah izbacite vaš online program, da odmah slušate feedback tržišta koje ga je kupilo, ne koji ga slušaju besplatno i takve stvari, i da ga unapređujete. Znači jako je važno da ljudi koji su vam platili prave akcije koje dovode do rezultata, jer vi onda možete da vidite gde oni šlajfuju. Naravno, ja danas imam gomilu nekih tracking fazona tu i preko Active Campaignsa i u samom Thinkificu gde ja pratim user journey i tako dalje, ali ja to nisam imala do, ono, pre godinu dana bukvalno. Tako da ovaj, kako sam to pratila? Pa imala sam Zoom pozive, imala sam Facebook zatvorenu grupu. Mogla sam da pitam ljude gde šlajfujete, šta vam treba, šta vas muči, koji je problem. I prosto sam stalno unapređivala taj svoj program. Druga stvar koju primećujem isto da ljudi završe faks ili neki kurs i tu se završi priča rada na sebi. Mislim, to ne može tako. Moraš da ulažeš. Ja ulažem na nedeljnom nivou u svog kouča, u psihoterapeuta i u biznis mentora. Mislim, nemoguće da ti si kao neki sam, kao Pametnjaković, ti kao sve sam latiš. Mislim, obuđaće ti se kurs i glava i poruka. Postoje ljudi koje na godišnjem nivou plaćam koji su mi mentori za biznis. Konkretno jedna žena, Stacey Beeman, i s druge strane plaćam kouča s kojim se čujem svakog ponedeljka. Znači, moramo da preuzmemo odgovornost za svoje misli i za svoj život. I to ne možemo tako što sedimo sami kao blemo. Znači, prosto moramo da imamo nekoga ko je ispred nas u tome, ko nam je vodič, ko nam je mentor. Mislim, od kad je sveta i veka imali smo to, samo smo sad previše pametni jer su sve informacije dostupne, a niko ništa ne radi. Znaš, kao uvek se setim onog citata. Pošto je sve besplatno, zašto svi nisu milioneri sa trbušnjacima u srećnim brakovima? Zato što im džabe što znaju, ne primenjuju. Svi mi znamo šta treba da uradimo, ali zašto onda 1% globalno primenjuje? Znači, o tome se radi. Tako da kad praviš online kurs ili program ili šta god, moraš da nastaviš da ulažeš u sebe. Znači, nađi mentora za taj biznis kakav ti imaš i nađi kouča i radi na sebi. Znači, svako ima šta da pegla kod sebe u glavi. I tvoj biznis će rasti u skladu sa koliko ti raste tvoj rad na sebi. Znači, bukvalno tvoj biznis ne može da poraste više koliko ćeš ti porasti u glavi. Zašto? Pa zato što ćeš sam sebe sabotirati. Nećeš dozvoliti da poraste. Nećeš dozvoliti jer nećeš biti svestan kako sve šikaniraš. Bukvalno. Da. Tako da, što lansirajte ga što pre i vidite šta ne valja i unapređujte zauvek. To je jedini način. A to je ceo onaj koncept MVP-a u onoj lean metodologiji. Pa u svemu, mislim, u životu, kako znaš da li ti neko odgovara kao partner, izađi i što pre kreni da živiš zajedno, mislim, i vidi.
Jer zašto ćeš da, znaš, mislim, korona je to pokazala i puno ljudi koje znam su se razveli i raskantali. Zato što je njihov ideal partnerstva, volimo iste serije na Netflixu i kad dođemo s posla, 2 sata gledamo seriju i spavamo. Da, ali onda kad je bila korona i kad radiš od kuće, shvatiš da ti ne poznaješ osobu pored koje si, da nemaš o čemu da pričaš. Tako da, mislim, to su ozbiljne stvari gde prosto ono, pada se na tom nekom testu. Životnom. Dobro, mislim, ja ne znam sad da li imam još neko pitanje. Mislim da nemam, jer kao... Dobio sam prvo dosta informacija i par reality checkova, što mi je bilo baš cool, tako da hvala. Možda Put. nešto još, možda još nešto što bi, ne znam, ti podelila ostalima ili misliš da je bitno? Pa najbitnija stvar koju bih poručila mladima, pošto pretpostavljam da te slušaju mlađi od mene svakako, jesmo druga generacija, jeste, aj starijima, jeste da menjaju mesto u kojem žive, da ponovo donesu odluke o svom životu, fizičkom izgledu, treningu, braku, biznisu, da ne rade stvari zato što su navikli, da makar jednom godišnje sve preispituju. I imam taj osjećaj da bukvalno kad bi svi iz Srbije bili transportovani jednom godišnje da žive 3 meseca u drugoj državi, da bi se svi vratili promenjeni. Jer, nažalost, kada smo sve vreme u jednom mestu, mi preuzimamo i taj kulturni narativ te države i svoje porodice i svog sela ili kraja ili zgrade i postajemo ljudi koji uopšte ne žive po svojoj meri i svoj život, nego kao neki robotići koji ponavljaju neke gluposti. I onda to uhvatiš često u svakodnevnom životu da ljudi govore stvari i čim ih pitaš, oni se zbune. Jer kao, mu nisam ja ni razmišljao o tome, ja to ponavljam jer kao, znaš, kao tako sam čuo. Tako da ne biste došli u tu situaciju da živite život po tuđoj meri, da se osjećate kao stranac u svom životu, najbolja stvar sad kad ne bude korone više nekad, idite u inostranstvo, idite na programe razmene, studirajte u inostranstvu, imate dečka na mom programu Stefan Stošić koji piše o svim stipendijama za studente koji su fenomenalne, su im ih puno. Još jedna cura s mog programa, Dragana Oborina, koja je na Montclair State University na masteru. Znači, tražite takve ljude i primenite ono što vas uče. Idite u inostranstvo što više možete, u što više kultura i gradova i država i shvatite koliko, naravno, u Srbiji postoje stvari koje su fenomenalne i koje nemaju nigde, isto kao u svakoj državi, postoje stvari koje su užasne. Ali ti ne možeš da budeš svesno šta je šta dok se ne pomeriš. Tako da kad se pomeriš, steći ćeš nove uvide i moći ćeš da doneseš nove odluke o tome šta nastavljaš, a čega se rešavaš. Jer se često dešava da ljudi žive nešto jer su ih tako roditelji naučili koji nisu znali bolje, ali ti znaš bolje. Mislim, imaš internet, imaš pristup mentorima koji su 100 nivoa iznad tebe, tako da stvarno nemaš izgovor, sem da te mrzi. Ovo je top. Ja moram kao da pričam jedno te isto. Mislim, kao da kad god ti kažeš nešto, ja kažem da, ili kao ovo je top, jer kao ne znam šta drugo da kažem. Pa Nemam to šta su drugo stvari koje da su naše svačije istine. Sad samo pitanje koliko ko sa njima rezonuje, koliko i ko živi. U stvari svi rezonujemo s tim, jer to sve ima smisla. To nisu moji izumi, to je prosto istina, životna istina. Kao što stvari u poslu, kada kaže svi pričaju o, ne znam, ciljnoj grupi. Pa šta misliš zašto svi pričaju? Zašto svi pričaju o tome da moraš da budeš disciplinovan, da upravljaš svojim vremenom? Pa ne pričaju zato što treba da ti kažu nešto novo što već nisi čuo, nego treba ti ponove 700 puta da bi primenio ono što tripuješ da znaš, a ne primenjuješ. Pa to je skroz tačno, mislim, nema šta, to je. Super, hvala ti puno što si izdvojila vreme da popričamo, baš mi je bilo drago i korisno. Hvala na pozivu. Nemoj da odustaneš od podcasta ni od YouTube-a. Neću tamo od posla. Nemoj da očekuješ pare ako ne radiš na njima. Ako ih želiš, onda kupi san i Lenarduzi i primeni i za godinu dana ćeš sigurno zaraditi 100.000, tako da eto. Želim ti to. Nice. Hvala ti puno. Vidimo se, ćao. Hvala puno što ste slušali. Nadam se da ste uživali. Ukoliko imate neki predlog ili ideju, slobodno mi pišite, pa se mi čujemo uskoro. Ćao.